Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča. Prikazat ćemo dva bacanja sada i dva čišćenja protivnika i pokazat ćemo naravno i momente kada se to radi, da ne bude to baš u tako školskom obliku i tako dalje. I opet naglašavam, kroz ovaj IFS-ov koncept ćemo vam u budućnosti izdetaljisati malo, pokazati detalje i pokazati načine kako da dođete do tog znanja. Eto, Nikola, ja bih prvo neke malo drilove te rvačke. Da, pošto ulazimo. Tako je. Da se zna. Postoji znači taj rvački ili judo guard za koji se ti boriš od samog starta. Šta znači taj judo guard? Znači da ti uzmeš najbolju moguću poziciju koja tebi odgovara, da bi ti iz toga delovao dalje, napadao protivnika i ostalo. I to se vežba kao drill da bi borci, znači kad stanu, kad uđu u kontakt, da znaju šta pokrivaju i tako dalje. Razvijali brži osjećaj i automatizovali pokreti. Tako je. Hoćemo neki drill? Ajmo ovaj rvački. Ajmo, znači ulazimo u kontakte i ovaj drill je sjajan i pokazat ćemo čemu služi sutra. Znači tu smo. Vodimo protivnika i tako dalje da bismo iz tog drilla kasnije izašli i odradili šta nam treba što se bacanja tiče. Jednom sam naglasio, a sad ću ponoviti, znači u IFS-u ovaj rvački drill i onaj čisao koji radimo i bokserski klinč, znači to je za nas potpuno ista priča, ista stvar. Pokazat ćemo dva bacanja danas i dva čišćenja. Znači... Možemo, izvini, pre nego što smo... Ovaj drill smo radili dole malo. Dobro. Možemo nešto za glavu? Ajde, evo ga, uhvatiš me za glavu, ide jedan drugi, pa on ulazi s ove strane, pa ulazi s ove strane. Kolika te je glava? Iz te pozicije idemo dalje, znači ti drillovi služe tome. Vidjet ćete i razne priče gde me poklopi, hoće da me izdominira, pa uvlačim ruku, pa on opet uradi to, pa da mi ne bi krivio leđa, vrat, da me ne bi umarao. Znači radim razne poluge gde ću dalje, znači, sprovoditi svoj arsenal kako sam ja to zamislio, kako sam ga i razvijao. Možda se vratimo na dva bacanja, neka nešto. Samo da se setim ko je. Da. Ajde, odradit ćemo jedan uki goši. Znači, raširi malo noge. Kada radimo to, vaš oponent treba u školskom obliku da ima širi stav, da bi protivnik mogao da uđe lepo. Pokazat ću s druge strane. Znači, tu sam, hvatam, ulazim, čučnem, povučem i dignem. Može još jedan? Može, naravno. Šalim se, ne? Da. Nemoj se šaliti. Hop, tu sam. Šta se dešava? Dešava se da uđete u sukob i da protivnik nalegne na vas. Hop, odmah ulazite u priču koju radite. To je to. Koje ćemo još bacanje da izvedemo? Hajde ja da probam neko bacanje. Šta ćeš raditi? Evo, na primjer, iz ovog odnosa, hopa, ulazim ovdje. Dobro. Ovo je jedna siledžijska tehnika. Kako bih ja to odradio? Evo, ušao bih ovdje. Ispod, dobro. Pa opet, ćeš ti ili ja? Ajde, ja da. Sad bolje bilo? Ne, sad je najbolje bilo. I jedna jako neprijatna tehnika, u stvari za protivnika. Jedno neprijatno bacanje, jer u trenutku ne znam gde se... Koliko imaš kila? Pa ne znam oko
72. Dobro sam te podigao odavde. Nisam osjetio toliko Aj, težinu, breakdance, verovatno. breakdance. Zbog težišta. Tako je. Zbog težišta. I ovu ćemo tehniku, veoma je efikasna. Nju ćemo malo detaljisati u narednim emisijama, jer radite na način gde ne koristite nikakvu snagu, bukvalno. Vaše noge su kao da se bavite, recimo, disciplinama snage. Da, zato sam ti pitao, nisam osjetio tih 72 kile, Da. ali mislim da imaš više. Nemam kakvi. Dobro, hoćemo čišćenja Aj neka. neko čišćenje dodari. Ovu čigari ćemo odraditi, jedno veoma efikasno čišćenje. Kad sam sa protivnikom u kontaktu, napadam u nogu, bacam težinu na tu nogu jer nju čistimo. Znači ulazim, opisujem krug, hopa, ulazim u priču. Iz ovih pozicija mogu da radim udarački, mogu da uđem greplerski, da završavam priču. Još 2 puta ću pokazati. Ulazim, hop, ne, ispravim se malo slobodno. To, tu sam. I pokazat ću recimo još jednu varijantu gde, ovo je mene moj učitelj učio, gde mu uhvatim zglob, gurnem ruku dole, malo mi pruži otpor, ne daš mi to. Znači već sam bacio težinu, hopa, ušao u istu priču, učitelj naučio je, ja veoma lepo implementirao. Imamo drugo čišćenje. Kad završimo sa ovim drugim čišćenjem, pokazat ću vam gde ga često koristimo. Kad je protivnik veći, jači, teži, kad nam troši energiju i tako dalje, fenomenalan način da se protivnik dovede na tlo. To je ko u čigari, tako je. Hoćeš, ja ću pokazati. Može. Idemo korak nazad, pa još jedan. Prvo počnemo da hodamo. A onda u trenutku kada on treba da pusti nogu, tu mu nogu Produžiš mi korak. Tako je. Sad ćemo to pokazati sa ove strane. Gledajte o čemu se radi. U trenutku kada treba da ga bacim ovu ruku i guramo u jednu stranu, osovinu njegovu na spoljašnju stranu. I zapamtite ovo, sa ovim ćete se susretati, ovim principima, i u parteru dole. Što znači da idemo nazad, 1, 2, hop, pa napred, 1, 2. Da gledajte šta je bitno, da može odmah, hop, na prvu, da se očisti, jako lako pada. I dok ne dođemo do detalja, gledajte o čemu se radi. Ušao sam, odradim borbu, lego je na mene, povukao sam ga, bez ikakvog školskog oblika, nameštanja i ostalog, znači sa višestruko jačim protivnikom, težim protivnikom, možemo da efikasno izvedemo ovu tehniku. Nikola, šta bi rekao za to? Nema šta, ja sam se uverio, video sam, znam, radim i to isto, što se kaže, jako je funkcionalno i korisno. Dobro. Da pređemo na parter malo da odradimo neke... Pa ja bih parter ostavio za sledeći put. Zato što je jako kompleksan, treba pokažemo, da prikažemo pozicije, zahvate protivnika, znači pozicije, kontrolu pozicija, vađenja iz pozicija, a tek onda idu finalizacije. Jasno, ima dosta, tako da imamo i vremena polako pa da... Tako je, tek smo počeli da živimo. Tako je, slažem se. Možemo da završimo. Može se. Živi bili. Živi bili. Prikaz bacačkih tehnika, da li je to podizanje protivnika, da li je to čišćenje protivnika. Pokazali smo ono što jako lepo može da radi u borbi. Radili smo ukigoši, radili smo jedno specifično bacanje gde čovek mora da uđe u kontakt telom na telo i jako je opasno bacanje. Čovek mora da bude jako pažljiv. Radili smo i čišćenja koja ja konkretno volim i koja se jako lako mogu primeniti u direktnom sukobu, znači kad je čovek čak i u klinču i kad treba da se na tlo dovede i jači i teži protivnik. U epizodi gde smo prikazivali čišćenja i bacanja, videli ste kako to sve može da se izvede i demonstrira.
Što se tiče bacanja, to su judo rvanje i čišćenja, jako i usko povezano, imaju rvački drilovi koji se koriste za automatizaciju pokreta i za brže usvajanje tehnika. Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča.